Dobro jutro, moji prijatelji. Nisam odavno snimao ovako ujutro kada krećem na posao. Ali evo, danas je petak, 4:51 ujutro i polako se pripremamo za zadnji dan u sedmici koji ćemo da radimo. A ujedno danas, kada završimo sa poslom, krećemo prema moru. Idemo za vikend do nedjelje, malo na more, da se malo odmorimo, tako da krećemo. Gledajte sad ovo. Nigdje greške nikakve, ništa ne pišti. Sve je riješeno. Sve smo popravili. Sada vam neće toliko parati uši kada vozim i pričam. Sada idemo vidjeti šta smo dobili od naloga, gdje idemo, šta radimo. Pa nastavljamo. Kada se malo probudim, idem prvo popit kafu. Vidimo se u nastavku. I evo me, prijatelji, napokon se ja razbudio, trenutno 9 sati, već sam natovario kamion. Imamo danas 10 stranki, što nije ništa strašno. Dolenska regija, trenutno idem prema Novom Mestu. Riješit ću Novo Mesto, pošto imam 4 stranke u Novom Mestu, pa zatim idem u Mirnu. Tamo imam jednu stranku i u Trebnju ostatak, tako da mogu u Trebnju i odraditi neke stranke, napraviti pauzu i vratiti se nazad za Ljubljanu. Ne znam jesam li rekao na početku da danas kada završim sa poslom parkiram, nazad se vraćam kući i natovarit ću auto i bježimo na more. Idemo preko vikenda na more u Hrvatsku. Ostajemo do nedjelje, pa ću nešto snimiti i dole. Tako da video možda bude u cjelini i danas i sutra i prekosutra. Tako da moguće da će biti i duži video. A ako ne bude, vjerovatno ću onda da podijelim bar u 2 videa posebno. Ono što želim jeste da se zahvalim svima vama na prethodna 2 videa koja sam snimio, na dosta komentara, svi koji su pozitivno komentarisali, hvala vam od srca. Također hvala i onima pojedincima koji su loše komentarisali, neku negativu unosili i čak sam dobio komentare da ne moram odgovarati, da se ne obazirem na njih. Ne, mene to ne dotiče, ali eto, čisto da i ja kažem ono što imam. Snimio sam taj zadnji video. Ako ste gledali, znate o čemu pričam, ako niste, pogledajte pa ćete znati. Sve u svemu, nakon ta 2 videa, baš puno sam počeo dobivati tih negativnih komentara. Pokazat ću vam, imat ćete prikazano kakvi su to komentari i zaista onako nekad razmišljam da li je potrebno to uopšte komentarisati, kako sa strane mene, tako i sa strane tih pojedinaca koji pišu to. Jednostavno, iskreno, nema poente da se išta piše tako, jer prvo morate pogledati video, pa zatim komentarisati ako je nešto loše rečeno ili tako dalje. Ali kada ne pogledate video, komentarišete samo zbog naslova videa i tako dalje,
ne ispadate baš pametni. Evo, reći ću nešto takvim pojedincima koji možda gledaju ovaj video, ako i dalje gledaju, ali na domaćem jeziku. Tako da... To sporočilo namenjam prav vam, ki pišete, če fur raus, vrni se nazaj, kakšen je to jezik, 10 let si tukaj, pa še vedno ne znaš slovensko. Vi mene ne poznate, ne veste kako živim, kako delam, koga spoštujem, kolikokrat na dan komuniciram z ljudmi in koliko let sem gradil svoje življenje. Pa ste iz nekaj minuta videa ugotovili, da imate pravico odlučati, kam nekdo spada. To ni moč, to ni ljubezen do Slovenije, to je samo potreba da nekoga drugega ponižate, da bi se sami za trenutek počutili veći. Človek, ki ima samozavest, se ne boji tujega naglasa, tujega primka ali tujega jezika. Človek, ki ima značaj, se ne skriva za komentarjem, da bi nekomu govoril, naj gre nazaj v Kujevinu. Lahko pišete, kar želite. Jaz zaradi nekaj stavkov ljudi, ki su se odlučili da je njihov najveći problem jezik, o katerem nekdo govori na svojem kanalu, ne bom izgubil spanca, dostojanstva, ali svoj put. Zapomnite si nekaj, moj jezik vašega ne ogroža. Moj obstoj vam ničesar ne jemlje. Ne muti vas moj video, ampak dejstvo, da je lahko nekdo svoj, da dela, živi normalno in ne prosi za dovoljenje, da obstaja. Zato nadaljujte, če je to vaš domet. Jaz bom nadaljeval sa svojim življenjem, svojim delom in svojim kanalom. Razlika je samo v tem, da jaz iz svojeg časa nekaj gradim. Vi pa ga uporabljate za to, da bi rušili nekoga, ki ga sploh ne pozna. Vi pišete komentarje, da bi prizadeli mene, v resnici pa javno pokažete samo to, kako zelo vas prizadene svoboda drugega človeka. Eto, nadam se da ste svi razumjeli. Uglavnom, danas mislim da neće biti neka pretjerana tema, jer ne želim danas da previše dužim sa videom, jer bit će dosta materijala, mislim, za snimati. Uglavnom, ja danas, kad završim, krećem za Poreč. Tamo nikad nisam bio i idemo sa prijateljem i prijateljicom, također koji su kumovi mojoj kćerkici. Pa idemo da odmorimo malo, da prošetamo Porečom, da vidimo kako je tamo. I mislim da ovaj vikend treba odmoriti kvalitetno. Sve u svemu, ja evo stižem pred prvu stranku u Novom Mestu. Tako da sad ću da prekinem pa da nastavimo. Pa da onda nastavimo sa videom. Tako da vidimo se za koji trenutak. Evo ga, prijatelji moji, ja završio. I prije nego što sam mislio da ću završiti, trenutno je baš 12:30. Tako da vraćam se polako iz Trebnja prema Ljubljani. Evo još malo ću izaći na autoput. I nadam se da neće nikakvog zastoja biti do Ljubljane. Planiram doći kroz sat vremena i parkirat. To će biti 1:30 i taman da se spremim i to, spakujem auto i gas. Tako da nastavit ćemo da snimamo kada krenemo za Poreč. Vidjet ćemo šta ćemo sve snimiti, kako ćemo to snimiti, kako će izaći sve to. Nadam se da će biti ok. Da neće biti nešto strašno za snimiti, a da bude opušteno. Evo, polako izlazim i na autoput, tako da ja se trenutno odjavljujem, pa nastavljamo kada krenemo na zasluženi odmor. Ništa, vidimo se. Evo nas, spakovali smo se 4:30, idemo preko Kopra i da vidimo hoće li nas zadasti gužva. Gore piše da su radovi, nadam se da neće biti nikakve gužve, do 2,5 sata nam treba vožnje, normalne, ali ako bude gužva kako zna biti,
ostaćemo i 5 sati na cesti. A probat ćemo zaobići starom cestom ako bude trebalo. Tako da idemo dalje. Kad budemo blizu, javit ćemo se. Evo, samo što sam rekao, odmah gužva. Idemo Brezovica, Vrhnika, Logatec i valjda neće biti gužve. Evo, nastigli smo u Koper nakon sat i 10 minuta vožnje. Ukratko, morali smo izaći na Brezovicu starim putem do Vrhnike. Onda ništa nije bilo do tamo Unca, pred radove, ali to nas je uskratilo možda za 15 minuta, ništa strašno. Tako da nigdje ne žurimo, nigdje ne kasnimo i nastavljamo. Uz lijep pogled, možda i neke kadrove usput Kopra. Evo, upravo smo ušli u Hrvatsku, u lijepu našu. Imamo još 38 minuta do cilja. Znači, na vrijeme ćemo sve da stignemo. Zato što dolazimo u 7, to je 2,5 sata vožnje. Znači, nismo kasnili nigdje. Nema veze što su radovi bili, sve stižemo. Evo naplatne rampe, moram gasiti pa nastavljamo dalje. Upravo smo sišli sa autoputa i tko bude išao iz Ljubljane, to jest iz Slovenije preko Kopra i Pirana prema Poreču i dole, prvenstveno prema Poreču, autoput košta 4 eura, tako da znate. Evo ga ljudi, došli smo tačno u 7:10, malo smo stali na jednom počivalištu da se odmorimo, da mi kćerkica protegne noge i došli smo na cilj. Tačno nam je trebalo 2 sata i 40 minuta, lagane vožnje, ništa brzo, tako da je to to.